Ono što mogu na samom početku da kažem je da sam više nego srećan što, eto, završila se godina, prva sezona, istorijska sezona u bitisanju fudbalskog kluba Tenas Korajić. Prva sezona u višem rangu, zoni jug, izvanredan uspeh, 6. mesto, svi su srećni i zadovoljni što ćemo večeras na jedan mali i skroman način taj uspeh proslaviti. Lepo ste rekli, mesna zajednica i fudbalski klub Tenas Korajić su gotovo isto. Ja bih rekao da između te dve jedinice stoji znak jednakosti. Zašto? Zato što su mladi ljudi iz fudbalskog kluba Tenas Korajić i možda najaktivniji deo mesne zajednice Tenas Korajić. Mi smo se iz mesne zajednice od uvek trudili da pomognemo onoliko koliko je naravno u našoj moći u bitisanju fudbalskog kluba Tenas Korajić. Eto, za nekih mesec dana sledi jedna zajednička akcija, tradicionalna zajednička akcija, tradicionalni turnir u Mama Futbolu Tenas Korajić, koji organizuju upravo članovi odbora mesne zajednice Tenas Korajić i fudbalskog kluba Tenas Korajić. Moram da vas pitam, koliko mesna zajednica u saradnji sa lokalnom samoupravom može da stvori one optimalne uslove da bi se, eto, u jednom ovako pristojnom rangu, ali verujem da su ambicije Tenas Korajića i daleko veće, takmiči da se i podmladak održava i uopšte razvija fudbal? Najveće zasluge za, možemo reći, sasvim korektan nastup fudbalskog kluba Tenas Korajić bez problema finansijske prirode ima pre svega i iznad svega lokalna samouprava. Mesna zajednica je tu jedan delić lokalne samouprave, naravno, kažem, i mi pomažemo, ali lokalna samouprava na svojim plećima nosi finansiranje i život fudbalskog kluba Tenas Korajić, kao i mnogih drugih sportskih jedinica u gradu. Sada kada možemo da zaokružimo jednu celinu nakon ove prve godine u zoni jug, možemo reći, ja pričam, evo, ispred mesne zajednice, ali pričam na neki način i u ime fudbalskog kluba, s obzirom da sam do prošle godine bio potpredsednik fudbalskog kluba. Kaže, možemo reći da zaista nismo imali nikakve probleme u funkcionisanju, da nemamo nikakve dugove, da nemamo, ama baš nikakve probleme nismo imali u tom segmentu našeg učešća u zoni jug. Ono što se nadamo, a vi ste pomenuli to sada, iskreno se nadamo, to mislim da delim mišljenje svih koji su u i oko fudbalskog kluba, da će naredna sezona možda iznedriti budućeg srpskoligaša.